Ovamo još tri igrače. Gdje ti jedan? Ovamo su za mene tri igrače. Materi im jebem. To je preko sve svima. Ili dekoji, šta je to? Nije to dekoji, to je pod svima. Tebe. Pored mene. Pre mene. Znam. Pazi, bomba iza nas. Ne mogu da se healam! Vidio sam ga. Vidio sam ga. Vidio ga da je. Jedan sam ubio, drugog je u daljini, ne mogu. Mila, nema... Čut. Nemaš dometa, pa ti... Čuti, pa ne možemo ovako. Ne možemo ovako. Ne možemo ovako s double barrelom. Pa da. Ne možemo ovako. Stakon. Nemo stakon. Ušama, zade. Ajde, pokušaj da ih ubiš, to je to. Iza tebe sad, ona je za njih. Već ti je tu zvonju. Češ, mamu, ti jebem. Nemaš kill, nemaš. Nemam. Nemam za to. Jeste, probaj ga na one shot. Nećeš ih, gdje ćeš ih, kunem ti se. Oh, čekaj da mu izbori prijeći. Osam ti sitno žito. Ovo je brat Milana sad. On je leo. Znam gdje je on, on je sad kod njega. A on je u vodi pao vamo, ja sam mislio da je on brat desno ovdje. Dođi, dođi, pušaj. Dođi, dođi, pušaj. Pušaj, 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 pušaj. Jebo, sam ti... Čukjelo.